Teodora, važna pobjeda protiv Njemačke, maksimalna, ali bilo je teško. Pa jeste, kao što sam rekla, pre utakmice, ako budemo maksimalno koncentrisano ušlo i strpljivo, što je jako bitno, da nećemo imati većih problema. U prvom setu, drago mi je što smo završili ovim rezultatom, nije bilo lako. Prva dva seta imali smo oscilacije i evo kraj trećeg seta opet smo im dozvolili da nam se približe, jer njihovo najjače oružje je svakako servis, jako dobar, ali mislim da smo i mi u ključnim trenucima imali dobar odgovor na to. Ostalo je sve funkcionisalo manje više kako treba, odnosno u trenucima kada smo trebali funkcionisalo je kako treba, što je najbitnije. I jako sam srećna zbog ove pobede i pripremamo se za sljedeću utakmicu. Nemate mnogo vremena za odmor jer sledi Kazahstan. Tačno, sutra odmah igramo protiv Kazahstana, ali da kažem da je to nekako najlakši protivnik u našoj grupi, tako da ćemo svakako iskoristiti to kao malo jači trening ili odmor za neke igrače i da se pripremimo za subotu i meč protiv Amerike.